Aren't you something to admire? 'Cause you shine at something like a mirror, and I can't help but notice you reflect in this heart of mine. If you ever... Stefane, tvoja druga samostalna izložba, moram priznati da prelepo izgleda. Svaka fotografija je neka priča za sebe, tako? Pa to je nekako i bila poenta, da predstavimo to, kao što sam već jednom rekao, lice i naličje svih tih javnih ličnosti i drago mi je eto da i ti tako komentarišeš pozitivno i vidim da su ljudi prilično zadovoljni ovom postavkom. Evo, da nam objasniš malo kako si radio ove slike i koliko se dugo radilo na njima? Radilo se prilično dugo, pošto je zaista velik tim ljudi stoji iza ovih fotografija i prosto nekako je senzibilitet bio te neke 60. godine i hteo sam da bude baš u tom maniru svaka fotografija, to je prilično komplikovano i zbog stylinga i šminke i svega, ali eto, zadatak uspešno izvršen. Daniela, ti si neko ko je navikao da se slika, tu su filmovi, tu su razne fotografije. Kako je to bilo iskustvo za tebe? On je negde prepoznao da bi u nekim okolnostima, kad bi bilo, šta bi bilo kad bi bilo, ja možda bila ovakva, jer negde u sebi svi imamo to kako nas je on večeras ovde prikazao i ja sam uživala da se poigram na taj način da bar na jedan dan budem hollywoodska diva iz 50. godina i to je svakako fantastično iskustvo. Pa evo ovako da kažem da ja Stefana poznajem još od ranije. Sarađivali smo, baš radili smo neki kalendar za salon lepote i posle toga nekako stalno smo se čuli, družili i onda je on meni pričao baš za tu svoju izložbu i onda on mene naravno zvao i rekao, slušaj, ja bi stvarno volila da ti budeš deo toga, da li bi mogla, ja sam rekla naravno sa zadovoljstvom, tako da sam baš onako uživala u slikanju i ovoj ulozi kao Marilyn Monroe. Tako da je bilo jako lepo i nadam se da će se svima svideti. Ja sam oduševljen, znaš šta, jer ja kažem, sad moraš da me ono kao početnika potpuno sprovedeš kroz ceo sistem kako to sve funkcioniše, šta treba da radim. Samo budi ono što jesi. I, znaš, kad imaš jednog velikog majstora iza objektiva, onda to ispadne upravo ovako. Kao što i vidimo ovde, kao nekog lika koji je kao jako pouzdan, stamen i sve do momenta kada potpuno ne zna šta treba da radi, a čak možda pomišlja i na samoubistvo. Znaš, jednostavno svašta se čita. Meni ovo deluje kao tako, znaš, potpuno neki pad od jakog čoveka, pad njegov i pitanje što se dalje dešava. Da su bile neke modne fotografije, verovatno mi ne bi bilo to toliko zanimljivo, a ovo su umetničke fotografije, ovako nešto do sad nisam radila, nisam imala prilike da se slikam ovako i eto, bilo mi je drago da smo sarađivali, baš je bilo lepo i prijatno i lepo mi je bilo, da. Negde od svih ovih fotografija koje smo do sada videli, tvoje deluje nekako najsenzualnije, najprovokativnije. Da li je Stefan negde uhvatio tvoju suštinu na ovim slikama? Pa ne bi bilo u redu da ja to govorim o tome, neka ljudi pogledaju pa ne kažu svoje mišljenje ili neka kaže Stefan, ali ja sam svakako zadovoljna fotografijama i generalno radom sa Stefanom, tako da se nadam da će biti toga.